Slikom smo ponovo u studiju. Naša prva gošća je Martina Pletikosić. Ona je menadžer Otvorenog univerziteta. A s obzirom da se približio kraj godine, nas je zanimalo koji su to sve kursevi koje su naši građani upisivali i kako stojimo na tom planu neformalnog obrazovanja. Martina, dobrodošla u našu emisiju. Dobro večer tebi i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Jeste, bliži nam se kraj ove godine i možemo da kažemo da naši sugrađani i dosta razmišljaju o tome koja je ta profesija kojom bi mogli eventualno trenutno da zamene ili prosto žele neku novu veštinu da nauče ili neki novi strani jezik. Znači, bilo je interesovanje i tokom ove godine kao i prethodnih godina i mi smo zaista zadovoljni sa te strane. Osim naših sugrađana koji su, da kažemo, slobodno dolazili i raspitivali se i pohađali kasnije naše obuke, imali smo zaista i imamo i dalje traju saradnje sa mnogobrojnim firmama, pa i ovim putem također pozivamo sve one koji su, sve poslodavce koji možda razmišljaju na taj način da počaste svoje zaposlene nekom novom edukacijom, onda smo mi tu zaista pravi partneri koji ih mogu uputiti u to, možda na neki način im izaći u susret, da li da to predavanje bude kod njih u njihovoj firmi ili kod nas. Znači, uvek možemo da nađemo neki kompromis i najbolje zajedničko rešenje u tom slučaju. Tako da, zaista ova 2016. godina je bila dosta plodna po tom pitanju. Neka nova partnerstva su se i ostvarila i sa te strane smo zaista zadovoljni. Ono što je bilo, ajde da kažemo, najaktuelnije i najinteresantnije i najtraženije tokom ove godine i još uvek je da vlada veliko interesovanje, to je, posebno bih izdvojila kurs za profesionalnog šminkera, znači kurs za šminkanje. On je zaista bio onako dosta popularan i veliki broj naših sugrađanka se odlučilo upravo da pohađa taj kurs ovde kod nas. Mnogi su to uradile, da kažemo, iz nekog ličnog zadovoljstva, radi hobija. Mnogi su se, neke od njih su se opredelili da im to bude buduće zanimanje. Uglavnom, ono što su oni sigurno ovde dobili na Otvorenom univerzitetu je stručnost naših predavača i neku, da kažemo, osnovu da i vetar u leđa uopšte da se osmele u tome i da kasnije upravo se pronađu u toj profesiji. Takođe, preduzetničko računovodstvo je jedan od kurseva koji je vrlo aktuelan kod nas i svi oni koji se bave, da kažemo, preduzetništvom ili su u nekoj drugoj firmi gde bi im dobro došlo da poznaju te osnove računovodstva, onda je svakako ovo kurs koji će im to i dati ta znanja i zaista takođe stručan predavač će se potruditi da im na najbolji i najbrži način objasni kako to izgleda u praksi. I naravno, nikako ne mogu da izostavim jezike. Engleski standardno, to je zaista jezik bez kog mi danas u bilo kom poslu ne možemo da funkcionišemo, a ono što je posebno bilo interesantno i zanimljivo za naše sugrađane, to je mađarski jezik kao jezik sredine, gde uvek ima, da kažemo, potražnje za tim jezikom, jel da, i potrebe da se uči, i nemački jezik koji je takođe poslednjih godina zaista jedan od traženijih jezika i mnogobrojni naši sugrađani upravo se odlučuju da krenu, da kažemo, te osnove, a na kraju i nastavljaju na nekim višim nivoima upravo kod nas na Otvorenom univerzitetu, gde se zaista trudimo na jedan ozbiljan način da sprovodimo sve te obuke, pogotovo kada su jezici u pitanju. Oni zaista, neki kažu, predugo traju, ali zaista ne možete da savladate za mesec, dva ili tri neki strani jezik, pa čak ni osnovu da dobijete, nego vam je zaista potreban, onako, da kažemo, mukotrpan rad na tome i nisu dovoljno samo časovi, nego vi zaista morate da se posvetite tome i onda ti učenje stranih jezika traje od 4 do 8 meseci i mi zaista negde poverenje naših sugrađana sada već imamo i Otvoreni univerzitet Subotica jeste kuća sa dugom tradicijom preko 65 godina
Tako da zaista se trudimo da i dalje to, taj kvalitet našim sugrađanima ponudimo. Da li ste na neki način merili utiske naših sugrađana ili njihove rezultate? Kako? Pa jesmo, uvek se trudimo da imamo, da kažemo, tu neku neformalnu komunikaciju sa njima i da uvek nakon svakog časa vidimo šta je kako to. Kako oni reaguju. Da, kako da. Reaguju na uopšte na kompletnu ovaj obuku, šta je to što bi mi naravno mogli da ispravimo kod nas ili da vidimo sa predavačem šta je to, kako možemo da unapredimo uopšte tu obuku. I naravno mi uvek moramo da idemo u korak sa vremenom jer prosto vreme nas jede na neki način. Mi moramo da uvek pratimo te trendove i da zaista se prosto i sama ta tražnja svega toga uvek menja i nije svaki period, jel da, uvek nisi uvek zaista zainteresovan u svakom periodu i prosto nekada neke druge stvari isplivaju koje su bitnije u tom trenutku u odnosu na nešto drugo što je bilo u prethodnom periodu. Da li se dešava da ista osoba pohađa različite kurse u različitim godinama? Da li ste imali tako neke slučaje? Pa jesmo, da. Naprimjer, to je interesantno u okviru škole lepote gde imamo kurs za frizera, za kozmetičara, za pedikir, manikir ili nadogradnju noktiju, za profesionalnu masažu ili šminkera, i mislim da sam kozmetiku već i spomenulo, onda se tu najčešće sugrađanke odlučuju da naprave neku kombinaciju, jel da se iz godine u godinu unaprede sa datim zanatom. Pa ako su se na početku odlučile za kozmetiku, onda mi pored osnove nudimo i taj napredni nivo. A nakon toga često se dešava da se odluče da završe kurs za profesionalnog šminkera ili upravo ako neko je na početku završio kurs za pedikir i manikir, kasnije se odlučuje i za nadogradnju noktiju. Mislim, prosto oni na taj način poboljšavaju svoje veštine, negde mogu da prošire svoj krug mušterija jer samom ponudom će biti konkurentni u odnosu na neke druge. Tako da tu možemo da vidimo i da ispratimo naravno naše sugrađane, a naravno i u okviru škole računara imamo polaznike i da kažem to uvek rado napomenem da su sve stariji sugrađani koji dolaze da uče osnove računarstva. Prosto, mlađi naši sugrađani su u tom smislu već, da kažemo, računarski i pismeni i nekako se današnje deca rađaju sa svim tim mašinama, pa im to nije problem, nego, da kažemo, normalno, a sve više starijih sugrađana koji žele da nauče. Možda kod kuće nemaju strpljenja od svojih ukućana da ih poduče na neki brži način, pa se oni ipak odluče da dođu kod nas. Zaista je naš predavač vrlo strpljiv i vrlo stručan u tome i sa višegodišnjim iskustvom zna kako i na koji način najlakše može da objasni svim našim sugrađanima koji žele da savladaju te osnove računarstva, jer nekako im računar izgleda, da kažemo, onako preteško i ne snalaze se u tome, onda zaista pokucaju kod nas. Mi ih za 2 meseca obučimo za te osnove. Oni žele da surfuju na internetu, žele da koriste društvene mreže. Mnogima su, deca i rođaci negde u inostranstvu, pa onda na taj način mogu da komuniciraju. I to je ono što njih interesuje i to je ono što se traži. Svakako im je za to potreban i jezik. Znači, prvo se vladaju jezike, a onda i računare. Da li postoji neka razlika, da kažemo, u polu, da li su žene sklonije da bi možda te kozmetičke zanate, a muškarci možda računare. Da li ste tu primetili neke razlike? Pa miks je što se tiče škole računara, škole jezika, to je zaista jedan miks u tom procentu muško-ženski naši polaznici. Dok naravno za taj segment škole lepote naravno ima više sugrađanki, više polaznica, ali što da ne, mislim, treba da razbijemo tabue i da zaista nekako
koje možda, mislim, i znamo u x slučajeva da su muški frizeri često možda bolji od ženskih frizera ili u nekom drugom zanatu može da bude obrnuto, a na primjer interesantno je da napomenem da za kurs za kuvare tu je najveći procenat upravo muškaraca. Oni su ti koji se odlučuju za tu profesiju i istakla bi da je to jedna od najtraženijih danas profesija, to je zanata, i da vi nakon ovog kursa koji se završi na otvorenom univerzitetu, gde imate teoretsku nastavu, a praktičnu nastavu obavljate u restoranima u našem gradu, dobijate zaista jednu onako dobru osnovu. Mnogi se nakon toga zaista i zaposle, prosto je deficit za tim zanimanjem. Mnogi su, nažalost, otišli u inostranstvo, upravo završavajući te obuke kod nas i posle par meseci prakse i rada u nekom od restorana, oni su se osposobili i danas imaju svoju profesiju koja je zaista dobro i plaćena. Tako da kuvar, poslastičar i pekar, to je nešto što nas očekuje sad u ovoj budućem periodu, znači tokom decembra i januara će se formirati jedna nova grupa, pa ukoliko su naši sugrađani zainteresovani, uvek mogu da se kod nas na infopultu otvorenog univerziteta interesuje to. Naravno, evo kako izgleda ako bi neko došao sada i rekao ja sam zainteresovan, šta će on to sve proći od decembra pa u toku sljedeće godine dok ne postane kuvar, znači i ne dobije taj sertifikat koji je internacionalan, osim znači teorije, kako izgleda taj jedan kurs, koliko traju ta predavanja? Pa za svaki kurs je, da kažemo, različit period trajanja i različit font časova, naravno u odnosu na to koliko je on, da kažemo, komplikovan sam po sebi, onda i na osnovu toga se formiraju, i to jest već odavno su formirani fond časova i, da kažemo, taj plan rada samog u okviru kursa. Bitno je da istaknemo da svi kursevi imaju upravo taj teoretski deo, ali da smo mi, da je nama zaista cilj da svi naši polaznici praktično to usvoje pre svega, pa tako, ukoliko se oduče za nešto iz škole lepote, onda kompletnu obuku vrše tu kod nas na otvorenom univerzitetu. Mi imamo jedan kozmetički, jedan frizerski salon, učeničke salone, gde onda oni zaista na da kažemo, živim modelima uče i sprovode svoju obuku, a ne na nekim lutkama ili na neki drugi način, ili da ih pošaljemo, da kažemo, idi slobodno u neki, ne znam sada, X frizerski salon ili negde, slobodno radi tamo obuku, a da mi i naše stručno osoblje nije pod, znači da taj polaznik ne bude pod nadzorom, znači izbegavamo te stvari, trudimo se zaista da im ovde maksimalno pružimo koliko je naravno u našoj moći da usvoje taj zanat i da na neki način budu zadovoljni naravno posle toga, jer to nam je najbitnije da svaki taj polaznik na neki način bude zadovoljen i da se pronađe u tome, da može nakon toga da vidi možda neku bolju svoju budućnost. Mnogi od njih koji dolaze ili su ili žele da promene profesiju ili su trenutno bez posla pa žele nešto novo da nauče ili prosto iz hobija. Neko želi sam da zna da se našminka, ali da to bude profesionalno. Neko, pošto imamo i kurs za krojenje i šivenje i također krojački salon, učionicu, onda su nam tu i polaznice koje se zaista bave nekim drugim stvarima koje ih možda dnevno opterećuju, pa se upravo opredele za jedan takav kurs koji će im biti na neki način relaksacija, period kada će da provedu u nekim prijatnim razgovorima sa ostalim polaznicima i sve to naučiti nešto korisno i sutradan možda im biti to neki honorarni posao ili prosto samo za svoje potrebe upravo raditi te stvari. Naravno, na početku si dala sjajnu ideju da preduzetnici nagrade svoje zaposlene tako što će ih poslati na neki kurs koji bi mogao da bude njihov hobi, svejedno da li je to jezik ili šminkanje i sve. A da li si možda razmišljala dalekosežnije da bi recimo polaznici koji imaju posao, a završavaju te kurseve iz hobija i sve, mogli time da recimo da pokrenemo neku akciju da se to koriste u dobrotvorne svrhe na kraju? Pa što da ne. Da li postoji neki potencijal za... Mislim, što da ne. Uvek, kažem,
da kažemo, usmereni smo ka tome kada su nam, na primjer, ovaj, ajde da ne, nije humanitarna akcija, ali, ovaj, kada imamo, na primjer, kurs za frizera i kada je taj salon ovde kod nas otvoren, ovaj, za, pre svega za naše polaznike, a onda i za sve ovaj, sugrađane, rado se mnogi odazivaju, dolaze i za, da kažemo, besplatne usluge dobijaju upravo na neki način pomažemo onima koji možda nemaju sredstva da izdvoje i da odu kod frizera, a onda ovaj, ovde učinimo na neki način i lep gest, jer svaka žena voli da lepo izgleda, svaka žena voli da ima lepu frizuru i da je pre svega uredna kada se ovaj, pojavi negde. Pa onda naši polaznici se zaista potrude da ih na neki način uvesele i da ovaj, im to sve besplatno... Ovaj, Što je na kraju u stvari to obostrano zadovoljstvo. Oni imaju živog modela, tako susreću se sa time u praksi, a opet modeli imaju frizera na raspolaganju koji je voljan da im učini šta god oni žele, je li tako? Da. E sad, ako smo ovu temu sa kursevima doveli, priveli kraju, mogli bismo da se malo baziramo sada na bioskop i na novitete u bioskopu. Eto, možemo sa tobom malo i o tome da popričamo, pa ako možeš da nam otkriješ. Da, jeste. Otvoren univerzitet Subotica zaista i pored tog osnovne delatnosti koja jeste obrazovanje odraslih, godinama unazad se trudi da i taj kulturni život u samom gradu na neki način pospeši. Pa je ono što nas zaista mnoge raduje, a verujem i naše sugrađane, to da smo od, da kažemo, od novembra uveli u okviru bioskopa Eurocinema baletske projekcije. Zapravo o čemu se tu radi? Znači, mi smo sada prvi put u našem gradu, imamo priliku da gledamo zaista prestižne svetske balete, što iz ruskih pozorišta, što San Francisco nam ćemo imati jedan balet i mnogih drugih velikih trupa svetskih koji se bave što klasičnim, što savremenim plesom. Eto, prilike da svi naši sugrađani vide tako nešto. Zaista, nažalost, mi u našem pozorištu nemamo baletsku scenu i nemamo baletski ansambl, pa ne možemo da uživamo u svim tim vrhunskim delima. Ali eto, bar na neki način da nadomestimo to. Naravno, nije isti osjećaj kada uživo gledate i kada gledate nešto na ekranu, ali eto, bar je ovo nešto što je na velikom platnu, na velikom bioskopskom platnu i zaista velikani igre će na neki način svima nama prirediti jedno čarobno veče. Počeli smo, kao što sam napomenula, u novembru, prvi petak u novembru, kada smo imali priliku da gledamo ruski teatar Mariinski i balet Bajaderu. Zaista je bilo sugrađana, to je bilo po prvi put kod nas i nadamo se da će sad već u četvrtak 1. decembra još više njih biti koji će upravo biti zainteresovan to za novi balet. To je projekat Plesni dijalozi, je li tako? Jeste. Znači... Taj projekat se zove Plesni dijalozi, znači osim nas u Subotici, ove balete prikazuje i bioskop Fontana na Novom Beogradu. I čini mi se u Kragujevcu i Novom Sadu također se prikazuju upravo ovi baleti. Tako da kažemo jedna lepa međugradska saradnja. Da, i saradnja. Da. I nema svaki bioskop priliku uopšte ovo da prikazuje. Mnogi nam kažu ili zameraju da je cena malo visoka, 500 dinara je. Navikli su da su jeftinije bioskopske ulaznice, ali prosto zbog svih tih autorskih prava koje distributer mora da plati za to prikazivanje, ovo jeste neka minimalna cena koju mi moramo da prihvatimo ili u suprotnom ne bi imali da kažemo ovako nešto da pružimo našim sugrađanima. Ono što nam sledi sada, u četvrtak već za dva dana, u 19 časova, znači 1. decembra, jeste balet Uspavana lepotica. To je jedan savremeni balet, nešto, da kažemo, drugačije od onoga možda što su
što smo navikli da gledamo možda i na televiziji ili već na neki drugi način ili u pozorištu. U pitanju je balet i baletska trupa jednog od najvećih svetskih trenutno i najpriznatijih koreografa, Matthew Bourne-a. I nekih sat vremena i desetak minuta svi koji budu došli će zaista imati priliku da uživaju u jednom savremenom, čarobnom načinu plesa i mislim da će biti mnogi zadovoljni. Naravno, mi smo uputili pozive pre svega i muzičkoj školi, baletskim studijima, baletskoj osnovnoj školi Raičević i drugim srednjim i osnovnim školama. Nadamo se da će biti i takvih grupnih, da kažemo, odaziva i da će profesori muzičkog ili srpskog jezika ili već bilo kog drugog predmeta okupiti decu i dovesti. Naravno, za njih smo uspeli da obezbedimo određeni popust, tako da neka direktori škole i ostali pogledaju svoje mailove i neka pročitaju ponudu, pa nadamo se da će, jer zaista ovaj projekat je pre svega usmeren ka mladima, da oni na neki način osete nešto drugo, da se upoznaju sa baletom, jer jako puno, imat ćemo dosta klasike, već, kažem, 23. decembra je sledeći balet koji nam sledi, tada će biti prvi 3D balet ikada koji je na taj način produciran i bit će to Krc Korašić iz Marinskog teatra, pa se nadamo da će na neki način i to još više privući publiku, baš zbog toga što će biti u 3D tehnici, ali svako ko je ljubitelj i obožavalac baleta i scenskog pokreta, onda ovo jesu večeri i jesu termini kada su zaista posvećeni njima. Naravno, samo je način malo drugačiji. Da. Martina, hvala ti na gostovanju, a vama, dragi gledalci, eto, predlažemo da uživate u baletu na bioskopskom platnu. Što da ne, ako volite balet, to je jedan nov način. Dok vi razmišljate o tome, mi idemo na muzički predah i vraćamo se u studio.